Jovana, jeste vi dobro? Mnogo mi je žao što te onaj fašista napadao tamo, tako da, evo i u moje ime primi izvinjenje. Recite mi kad vam odgovara, ljudi. Recite kad može. Pozivam građane Srbije da ne brinu zbog poslednjeg fašističkog upada Boška Obradovića i njegovih sledbenika u Skupštinu grada Beograda. Izvinjavam se divnim ženama što su morale da trpe napade, fizičke napade, pretnje šamarčinama koje je direktno izgovarao odbornik Miloš Pavlović, koje su morale da trpe upade u Skupštinu grada nepozvanih lica, jer Boško Obradović nije iz Beograda, nikada se nije kandidovao za beogradske izbore, nije nikakav odbornik u Skupštini Beograda. Upadao je sa jednom željom, sa svojim sledbenicima, da blokiraju nekog od funkcionera gradske vlasti. Ono što je rađeno samo što su radili Jobbik u Mađarskoj i nacisti Adolfa Hitlera. Niko više. Te fašističke ideje u Srbiji neće proći. Neće proći i zato pozivam instituciju Republike Srbije da obavljaju svoj posao. Fašizam u Srbiji nema budućnost, demokratija je oblik političkog režima koji smo negovali i koji ćemo uvek da negujemo. Srbija se nalazi na dobrom putu, mi ćemo da otvaramo fabrike, da popravljamo sve ono što nam je bivši režim loše ostavio, nastavit ćemo da radimo teško i naporno, da se borimo zajedno sa našim građanima i da osiguramo budućnost i sigurnost za našu decu. Danas se obraćam pre svega zbog činjenice što sam želeo da se zahvalim veličanstvenim ženama, njih oko 70-80, koje su pokazale da su u stanju da se suprotstave fašizmu, da su u stanju da ga pobede svojom voljom, svojom hrabrošću. I ona slika kako se dame drže za ruke i kako su odbranile jednu instituciju od fašističkog lidera Boška Obradovića je najlepša slika Srbije. To je slika Srbije budućnosti. Žene koje su tu bile na unapred najavljenom, formalno zakazanom sastanku, su stale u odbranu svoje zemlje, stale u odbranu svojih institucija i pobedile siledžije i pobedile nasilnike. Te žene zaslužuju divljenje. I voleo bih da sam mogao da budem funkcioner Skupštine grada, da bar na neko vreme mogu da to divljenje podelim sa njima. Ovako beskrajno im hvala što su svima nama u Srbiji pokazali put slobode i pokazali kako se bori protiv fašizma. Da upadate po kućama ljudi, da napadate novinarke zato što se ne slažu sa vama, da upadate na radna mesta ljudi, da im ne daju da se kreću, da skidate znakove zato što negde neko nešto radi, za razliku od vašeg perioda u kojem niko ništa nije radio, nije ni bilo gradilišta. Zato što hoćete da ulepšate centar grada, ubrzate radove, 24 sata se radi, pa ni to ne valja, jer će oni da odluče šta valja, šta ne valja, da nose znakove i sve drugo. Pozivam institucije Republike Srbije da počnu da rade svoj posao. Ovim dragim damama još jedan put veliko hvala za to što su svojom hrabrošću pokazali svim muškarcima u ovoj zemlji da možemo i da moramo da imamo snage da se izborimo sa fašizmom koji misli da iako takvu ideologiju gospodina Obradovića sledi apsolutna manjina, i to ne samo apsolutna manjina, već mnogo manje od toga, ali je veoma agresivna, da možemo i moramo da pobedimo samo mi koji želimo slobodnu, demokratsku, ozbiljnu i odgovornu Srbiju.
To da nečiji odbornici prete ženama šamarčinama, zamahuju rukama, to da prete i da na najvulgarniji način vređaju novinare, na najvulgarniji način, i da to ne naiđe na osudu, gotovo ničiju, jer je to postalo normalno, to je nešto što ne sme da bude Srbija. I zato će Srbija umeti da se izbori sa ovim zlom. Ko u institucijama ne bude radio svoj posao, neka se skloni, jer nama su potrebne institucije koje se ponašaju u skladu sa zakonom. Institucije koje će da poštuju zakone ove zemlje i koje će da deluju u skladu sa zakonom. Ne može i ne sme grupa od 70, 100 ili 7000 ili koliko god hoćete ljudi da maltretira sve druge ljude koji samo hoće da u skladu sa zakonom i ustavom obavljaju svoj posao. Ne zaboravite, ustavom je zagarantovana sloboda kretanja. Nemate pravo da narušavate bilo čiju slobodu kretanja. To neki očigledno ne znaju i misle da će nasiljem nešto da postignu. Ja pozivam sve normalne ljude, sve pristojne ljude koji se od nas politički razlikuju, da ne slede ovakve primere, da ne slede ovakve ideje, već da u skladu sa demokratskim principima, demokratskim normama, na demokratskim izborima glasaju za koga žele, biraju svoju budućnost, ali nasilje u Srbiji neće proći. Dakle, nasilje neće proći i država će sa siledžijama i nasilnicima umeti da se obračuna. Izvolite ako imate pitanje neko. Čini institucije bi trebalo da obavljaju poslove kada ste pozvali sada institucije. Da li mislite da će oni da stanu danas sa ovim, s obzirom da za subotu najavljaju upadi na našu televiziju i ovo se preliva na društvene mreže, novinare targetiraju, nazivaju ih botovima, ne samo uživo uključenjima, pa prosto kako stati na put to? Dobro, pošto su mi rekli da je ovo izjava samo za manji broj medija, a ja ću verovatno sutra se obratiti svim medijima, dakle, neće one da upadnu u televiziju Pink, jer im to neće biti omogućeno. Dakle, nasilje neće biti omogućeno nikome. Ovde smo vagali do poslednjeg trenutka, ne želeći, država je vagala, ne želeći da na bilo koji način nasedne na njihove provokacije. Sve što rade, sve vreme je, ne bili izazvali reakciju policije. Policija će u nekom trenutku na njihovo nasilje morati da reaguje. Ali želimo da pokažemo svim ljudima o kakvim siledžijama je reč, da svi ljudi to vide kroz bezbrojne primere, da ne bi bilo iznenađenja da se nešto slučajno dogodilo. To što šutiramo policajce, to što zamahujemo rukama na žene, to što guramo žene, potiskujemo ih, to što upadamo na njihove skupove, to što unosimo testere, što nosimo vešala, da ljudi samo znaju da to nije slučajnost i da to nije jedan dnevni događaj, već da je to navika, da je to sistem provokacija, a država će morati da reaguje, naravno. Samo da mi prokomentarišete. Ali vas više Gordana neće tući. Ali ko to može da mi garantuje, predsedniče? Znate, oni su spremni na sve. Ja vam garantujem da vas neće tući. Ali oni su spremni na sve. Znate, kad izađemo sa posla, evo, i ja i kolege sa prve i ostale kolege, znate, plašimo se da se nešto ne desi. I to je naša odgovornost. I zato ćemo da zaustavimo siledžije. Izvolite. Mislite da se... Aha, hvala. Jona Jovančić, Prva televizija. Ja sam imala prilike, bila sam na tom događaju tamo ispred Skupštine i interesuje me kako mislite da zaustavite pokušaje lidera opozicije da na taj način ulaze na određena mesta. Meni se to nije dopalo i ja sam ih pitala je li ovo način. Zato sam čula da sam bot i da sam svašta nešto, pa me interesuje samo ako oni već pokušavaju na određen način na koji nije legitiman da uđu unutra i ne daju ženama da izađu, kako misli država sa tim? Država ima mehanizme. Za nas je važno da ljudi vide da mi izbegavamo sukobe, da mi pokušavamo da pokažemo ljudima na što su sve siledži i nasilnici spremni, da bi ljudi razumeli šta su oni sve prekršili. Oni nikome taj skup nisu prijavili, osim novinarima jedne medijske kuće. Nadležnim organima nisu. Sve što su radili bilo je protivzakonito. Nisu upadali unutra samo odbornici. Pri tome, jedan od tih odbornika je sramota za ljudski rod.
On je iz Đilasove nepostojeće ili Jeremićeve stranke, ali sa te liste izabran Miloš Pavlović, vidjet ćete ga, to je ona junačina koja pretiša Marčinom devojci i koji zamahuje rukom ovako prema njoj i tako dalje. I danas je povređena tu žena koju su ta isti je pokazivao neverovatne znake oholosti i bahatosti u trenutku kad smo molili da hitna pomoć priđe i kada su ljudi pokušavali da Svetlanu Trišljanin, ženu od 60 godina, penzionerku, ženu od 60 godina, inače ta divna žena ima jednog sina izgubila, umro od leukemije. Žena je bila u vrlo teškom stanju, oni su govorili sve vreme kako folira i pokazivali su rukama muške polne organe i sve drugo, dakle, što sve imate na video snimcima, dakle. To su ljudi koji bi trebalo da preuzmu vlast u Srbiji. Dakle, ja stvarno sam lično prosto šokiran, ne razumem, ali izgleda što im je niža popularnost, izgleda što je manje ljudi, što više ljudi razume kakve su sileđi i nasilnici i ne žele ljudi u tome da učestvuju. Znaju da će na kraju za nasilje oni da odgovaraju. I što je manje ljudi na njihovim skupovima, to su oni sve nervozniji, to su sve oni sve histeričniji i to pristupaju sve nasilnijim metodama, jer dobro razumeju da više nikoga ni u što u Srbiji ne mogu da ubede. Tako da, ne brinite, Jovana, meni je bilo žao danas kada sam vas gledao, zato što sam video koliko ste se uznemirili, ali kada vas jedan ozloglašeni fašistički lider, nesumnjivi, koji se time hvali, koji se hvali Ljotićevskom ideologijom, na takav način napada, time je sve najlepše rekao i o vama, i o vašim roditeljima, o vašoj porodici i o svima. Izvolite. Upravo zbog toga sam pozvao institucije da rade svoj posao. I uveren sam da će institucije sistema umeti da rade svoj posao. Hvala vam još jedan put, izvinite još jednom i ako neko gleda od dama koje su bile prisutne, beskrajno im hvala za lekciju koju su održale celoj Srbiji, beskrajno hvala i za hrabrost i za brigu i na kraju za osmehe kada su fašisti isterali, odnosno ljude predvođeni fašistom Obradovićem kada su isterali iz Skupštine grada, jer mislim da su ih Andreja i Maša su izbacile velikog fašistu Boška Obradovića. Dve devojke i Nataša. Andreja, Maša i Nataša. Tri devojke, tri žene su isterale fašistu sa mesta gde nije smeo da bude. Srbija ne treba da brine. Mi ćemo da nastavimo sa ubrzanim ekonomskim razvojem i da sačuvamo normalnost, pristojnost i da odbranimo naše demokratsko društvo. Hvala vam.